počeo sam pripremu početkom drugog polugodišta kad sam saznao za ovo takmičenje. Profesorka retorike me spremala. Inspiraciju se nalazi u svakom koraku, od autobusa do škole. Mislim, inspiraciju možemo stvarno naći na svakom koraku. Ljudi su toliko puni utisaka i razočarani, neki su puni nade, neki nisu, tako da inspiracija ima svakuda. Pozitivni su utisci, ja sam stvarno iznadio. Ne mogu da kažem da nisam očekivao, ali pobediti u ovoj konkurenciji je stvarno velika čast.